Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Sa nama je tu Oskar i danas ćemo otvarati kutije. Kao što vidite, imamo ovdje 10 big boxa, 46 malih boxeva. Imamo ovdje svašta nešto, dobit ćemo jems. Tako da krenut ćemo odavde. Uzet ćemo za bula. Zašto? To je čak. I sada, big box. Da vidimo šta ćemo da dobijemo. Potičem kovanih ništa. Uzimamo pare i otključavamo dugo otključavamo memes. Sada, big box. Znati je. Oskar sada otvara da vidimo. Ništa neće dobiti, ali dobro, šta ima veze. Ima još puno kuće, a veš da se vidi te na bula. Vidite da će bula žadne brale. Evo ga imamo na 8. poweru, sada ja otvaram big box ovdje. Ništa i spavite uzimamo. Idemo sada da upgradujemo bule na power 8. Još kartica mi treba za power 9. Imamo opočaj ovo, nov brawler za UEM. Možda jedan je od najboljih brawlera u trenutku. Pa krenimo sa malim boksima, ništa. Pet gemova, ajde. Aj sad. I sada je Oskar otvara. Ništa. Idemo dalje. Ništa. 200 token doublera. Ništa. Za sada nemamo ništa. Dobro, imamo mega boks u šopu, tako da, ajde. Nema veze. Imamo mega box. Ajde, ništa, 5 gemova, ajde, ako ništa. Tek smo krenuli s otvaranjem, tako da... Ovo ništa, ne znači. Ajde, idemo jedan big box. Ajde, sada Oskar otvore. Da vidimo šta će da dobije. Ništa, ajde, idemo dalje. Karl Piper. Sada otvara Oskar. Udarite like za još otvaranja kutija sa nekim drugarom. Bibi Koko, dalje. Otvori Big Box. Sada će Big Box da otvori Oskar. Ajde. Nije ništa. Nije ništa. Tenis neki tamo oko vana. Zašto ništa je ovo te? Ajde, idemo dalje. Samo si klikci. Mr. P! Idemo, rekao sam da hoću Mr. P-a. Oskar je dobio Mr. P-a. O, fuck, što su daro. Idemo. Oskar se udario jedan. Tu je Mr. P. Idemo, pingvin moj. To, sad ću konačno moći da smaram ljude s pingvinima, bre. Sam mislio da je Spike. Ja, tko je? Izgledaju ko Spike, brat. To je to, evo ga, prvi mitik. Idemo dalje. Ajde. Da vidimo. Oskar je danas dobio jednog brawlera novog. Ako nadam se još jednim. Ako Bog da. Hajde. Ovdje cool. Ništa, 3 gemova, dobro. Nije loše, 3 gemova su dobra. Hajde, sada Oskar. Ništa, ponovo, nema veze. Sada ću ja Big Box da otvorim. Da, sada je Oskar. Sada će Oskar, ajde da idemo. Nope. Idemo sada Brawl Box. Big Box. Sada Big Box otvara Oskar. Opet nula. Sada ajde imamo Mega Box, barem ako ništa tamo u šopu. Na pola otvaranja smo od prilike. Idemo dalje. Sada Oskar otvara. Oskar je danas imao sreće. Ajde, daj. Još jedan brawler i bit će super. Ništa. Idemo dalje. Ja ću sada ovaj brawl box. Onda će Oskar big box. I tako ćemo. Tako. Idemo sada big box otvara Oskar. Da vidimo ništa. Nema veze. Idemo sada. Dobili smo jednog brawlera, za sada je u redu. Opa, pokušao sam mu je tu. Ne znam ja. Otvara brawl box. Nula.
Ajde sada, ja ću Brawl Box. Još jedan Big Box. Ajde, onda ću ja sad poslije. Sad vidimo, Oskar otvara nula. Sad ja otvorim Big Box. Hop, nula. Ajde sad, Oskar, da vidimo. Ajde još jedan Brawler. Da, ajde, možda ispadne iz Mega Boxa Brawler. To je baš volio. Ček da idem upgradeat nekog. Evo njega, evo ću upgradeat malo. Enz mi je sada baš dobro. Sad ko otvara ti? Ajde. Da vidimo Oskar otvara. Evo, Mr. Pija smo dobili 15, to je super. Ajde, sad ćemo jedan Big Box. Nope. Sada otvara Oskar. Ajde, da vidimo ništa. Zašto? Neko to. Idemo dalje. Nope. Ajde, otvori Brawl Box. Čekaj malo. Za sreću. Evo ga, tap tap. Tap tap. Tap i tap. Joj, 17 coin. Otvorit ćemo onda ovo. Gdje je 3 Big Box? Odbiti Brawl Box bombu. Sada, opa, ništa, neće biti. Ti imaš Bibi. Nije znao da imam Bibi. Big Box otvorimo. Nisam ni vidio šta je bio prvi item, hajmo ima razum. Još 8 boksiva i jedan ovaj. Dajte mi jedno. Ok, idemo Mr. P na rank, na power 2. Baš velik power. Ništa. Baš ne volio Brawl Pass. Ajde. Koliko kutija smo spremili? Samo jedan Brawler iz toga. A dobro, bolje ište nego ništa, ajde. Napunilo nas je malo s gemovima, ajde. Aj, nula Brawl Box otvaramo. I sada, ostali su nam jedan Big Box i dva Brawl Box. Da ih otvaramo. Oskar otvara ništa. Pet gemova, okej. Okay. I sada Big Box. Da vidimo, Oskar otvara Big Box. Ajde, za sreću. Posljednji Big Box danas. Tri. Da li je to na ovaj Brawler? Ne, Mr. P jako ništa. Evo, Mr. P na Power 3. Isto kao i B. Evo, to je već malo bolje. Sada, Mega Box. E, kupit ćemo i ovaj skin danas. Ćemo prvo kupiti. Imam dosta. Za oba. Idemo prvo Mega Box. Dvije šanse, ček, šanse. Šanse su 0.2699. Za legendari su skoro pa nemoguće. Ali ajde, vidimo. 1500 star points. Vi ćete vidjeti pa i... Kurac, od ovce smo dobili. Ali ajde da se počastimo skinom, ako ništa drugo. Bull je tu. Ovaj skin sam od uvek htio da kupim. Nisam imao nikada para. Ne možeš i... Ne možeš. Ah, Big Box, Big Box. Kupili smo danas skin za Bula. Onda... Dali smo Bula na rank, rank 8. Otključili smo MC i dobili Mr. Pia. Realno mogli smo da dobijemo još nekog Brawlera, ali nema veze. Ajde, dobili smo Mr. Pia. Njega sam htio da dobijem. Tako da, to je to za ovaj video. Nadam se da vam se svidio. Ako jeste, udarite like i subscribe. A mi se vidimo u sljedećem klipu. A do tada, pozdrav!